pseća hrana, da li se šalite? Kako smešno! I ja veoma volim ove žele bombone, zato ću vrlo rado ukrasiti njima tortu. Tako je? O, da, izgleda mnogo lepo. A zatim ću uzeti ovaj kiseli gel. Ajuj, kako je kiselo, ali mi se ipak sviđa. Sad ću nacrtati nešto odozgo. Eto, a sad ću uzeti najkiseliji bombon na svetu. U stvari, znate šta? Imam bolju ideju. Što ona radi, ne razumem. Ja sam napravila od bombona mrvice. Hoću da ih sipam na moju tortu. Da, tako je mnogo bolje. Pogledaj, Mike. Cool, svaka čast. Da. A sada najlepši deo, degustacija. O, to je tako kiselo i tako slatko istovremeno. Sviđa mi se. Hej, daj meni da probam, molim te. Naravno, izvoli. Jesi stvarno poverovao? Ti imaš svoju tortu, ajde jedi. Užas, zar stvarno moram da stavljam pseću hranu na tortu? Jao, ona izgleda odvratno. Da, još i smrdi. Tako je, dobro, sad ću probati malo. Hej, to nije fair. Ti jedeš samo tortu, probaj hranu. Ti si tako bezobrazna, Julie. Odvratno. O, ko je to? Zdravo, mali. Vidim da ti se sviđa hrana, jeli? Hoćeš da ti dam svu ovu tortu? Jedi na zdravlje. Mike, to nije fair. Okay. Nikakvih kuca. Ove torte moramo jesti sami. I meni to odlično ide. Joj, iako je to mnogo kiselo, utrnulo mi lice. O, Julie se ukočila. To znači da mogu nastaviti da hranim psa. Brr. A šta je to, Mike? Jesam ti rekla već? Ali vidi ga, kako da ga ne nahranim? Da, upravo si, previše je sladak. Ne možemo ga odbiti. You ready? 3, 2, 1. Pa šta je to? Hajde još jednom. 3, 2, 1. O, vidi, kod mene ukusno i mirisno voće. Cool. A meni se posrećilo mnogo manje. Ovaj luk je prosto užasan. Fuj. Diši, Julie, sve u redu. Dođi sebi. Da, hvala, Mike. Hoćeš luka? Naravno da ne. Hajde, stavljaj ga na svoju tortu. Dobro. O, smislila sam nešto. Sad čekaj malo. Aha. Mike, kako ti se sviđa moja roza od luka, jeli? O, to je veoma lepo. Svaka čast. Da, samo što uopšte ne miriše kao cvet. O, a od belog luka mogu napraviti lepe latice. A samo ga treba očistiti od ljuske. Odlično. O, ispalo je prelepo. Brava letnja torta. Super, prijatno. A sada jedi. Ja uopšte ne želim da jedem ovu tortu. O, vraća mi se od jednog mirisa. Jao, i oči mi suze. Strašno. Ovo je najgora muka na svetu. Ne plači, jadna. Ja sam sa tobom. Ne mogu više. Eto, uzmi, obriši suze. Hvala. Hajde, sada ti. Dakle, smislio sam nešto. Sad ću ukrasiti tortu voćem i uradit ću sve tako kako me je učio moj majstor. O da, to su bili cool časovi koje nikada neću zaboraviti. Julie, pripremi se da vidiš show. Thank you very much. Dakle, spreman sam. I ja! Da, to je bilo fantastično, jel da? Završio sam! Wow, bravo, Mike. Svaka čast. Hvala! To je prelepo! O da! Šta je? Hoćeš i ti da probaš? Dobro, hajde, posluži se! O, baš
Baš ti hvala. Super. Da. O ne, ja sam dobio ljut wasabi. A ja imam moje omiljene čokoladice. To. Mogu li ja biti prva? Molim te. Super. Prvo hoću da probam malo Nutelle. Prelepo. Trenutak. Imam odličnu ideju kako da ukrasimo tortu. Zato ću uzeti lopaticu i valjak. Da, ja sam kao pravi građevinar. Uz pomoć lopatice ću namazati svu čokoladu. A zatim ću preći valjkom. Odlično, ali to još nije sve. Trebaju mi ove čokoladice. Da, moram nešto izmeriti. Kako je sve ozbiljno. Nego šta si mislio? To je to. Mogu staviti ove čokoladice u krug. Wow, super. Hajde sad ti. Da, znam. Dakle, treba razmazati wasabi po torti kao Julie. Julie, mogu li pozajmiti tvoju lopaticu? Na njoj je ostala Nutella, super. Hvala, Julie. Eto, završio sam. Izvoli, Julie, hvala. Ajoj, ne treba mi to. Bolje da probam ovu prelepu tortu sa bananom i čokoladom. To je savršena kombinacija. Oduševljena sam. Prelepo. Što me gledaš? Mike, sad je tvoj red. O ne, iskreno, ja ne želim da probam to. Ne mogu više, nećeš me nagovoriti. Julie, šta radiš? Ajoj, baš si bezobrazna. Eto ti. Šta? Bitka hranom? Dobro, kako god. Eto ti, eto. Prestani. To je bilo smešno. Da, slažem se. Šta? Mamice, to su ljute papričice. O ne. Kod mene su želeoči, cool. Vrlo rado ću ih staviti na tortu. Izvini, Julie, ali ova torta će biti dovoljno samo za mene. Ekstra. Hej, ja sve vidim, lopužo. Dakle, sad ću probati. Prelepo. Hoću i ja. Rekao sam ne može. Dobro. Najbolja torta na svetu. Mike, daj mi, molim te. Ne čujem te i ne vidim. Sam ću sve pojesti. Najbolja kombinacija na svetu. Poješću sve do kraja. Najeo sam se. Julie, sad ti. Jao, dobro. Uopšte ne želim da stavljam paprike na tortu, ali znam da nemam izbora. Dobro, uradit ću to barem lepo. Iseći ću paprike sitno i staviti sa strana ovako. Da, Mike, vidi. Super. A sada probaj, prijatno. Jao, mamice, jako se plašim da je probam. Ajoj. Znaš šta? To nije loše. Meni se čak i sviđa. Da. Ozbiljno? Ili ne? Ajoj. Postalo mi je jako vruće. U pomoć. Kakav užas. Sad ću te spasiti. Izvoli. Kakvo olakšanje. Hvala, Mike. Super mi je. Dakle, već sam nacrtala prvi crtež. To će biti krofna. Okej. A važi. To je lako. Onda, hajde da počnemo. Ja ću napraviti krofne od šarenog testa, a bit će nerealno ukusno. Prvo ću sipati roze testo aparat, onda žuto, plavo i konačno zeleno. Zatvaram i čekam. Pametnica bakina. Već je spremno. Da, tačno, baku, pravo si.
Poređat ću krofne u obliku smajlića, a sada treba dodati šarene konfete. Jo, samo što ne mogu da otvorim teglu. Šta je to? Hajde, otvaraj se. Jo. Pogledaj šta si uradila. Juj, izvinite, nisam htjela stvarno. O ne, sve sam prosula. I šta se da radim? O, čekajte. Pa ja sam sve prosula upravo na krofne. Odlično. O, i moje krofne su već spremne. Sad ću ih staviti na tanjir, a odozgo ću posuti šećerom u prahu. O, to je odlična kombinacija. Moja mama mi uvek spremala takve krofne. Odlično ispalo. Kako vam se čini, devojke, a? Veoma dosadno. Kod mene će biti crne krofne. Ne, nisu izgoreli. To je takvo testo. A krofne će biti veoma ukusne. Verujte mi. A sad ih moram preliti crvenom glazurom. O, da. Odlično. Sada moje krofne izgledaju još lepše. Ali to još nije sve. Treba dodati još malo kreme od vanile. Sada to liči na mozak, zar ne? Ostalo je dodati sirup od jagoda. Stvar treba mi činija. Hvala. A sada sipam sirup od jagoda u činiju. Mislim da će tog biti dovoljno. Ostalo je samo napuniti špriceve sirupom. O, smislila sam prank za baku. Bako? A šta je, draga? A, Bože, zašto tako plašiš staricu? Smirite se, to je samo sirup od jagoda. Preliću svoje krofne sa njim. A par špriceva ću nabosti u krofne, da bi Kate mogla dodati još sirupa. Eto, sve je spremno. Može se probati, Kate. Wow, jo, Bože, je li to mozak i krv? Kako strašno, ali moram da probam. Nevjerovatno, pa to je krofna i sirup od jagoda. Cool, a veoma ukusno. A šta je u špricu? Sad ću da probam. Prelepo, to je sirup od jagoda, super. Sad je red na ove krofne, izgledaju baš slatko. Pa nije nešto, bako? O, tužno. Oho, a nikad nisam vidjela tako šarene krofne i jedva čekam da probam. To je prelepo. Teško je zabrati pobednika. Neka se odluči brojalica, a biram ovo. Da, pobeda je moja. Dete, vrati baki naočare, a moram vidjeti šta je nacrtala Kate. Pije mi se koktel. Spremite mi nešto ukusno. A naravno, super, sestro. Okej. Odakle početi? Tačno. Prvo ću uzeti ovakav kalup, a u njega ću staviti par bombona Toxic Waste. Mnogo su kisele, znam. A sada to sve stavljam u rernu da se bombone istope. A zatim će se stvrnuti i imat ću jestive čaše. Zar to nije cool? To je to, može se vaditi. Hajde, zašto neće? A daj da ti pomogne, Menit. Probaj sad. Baš ti hvala, bako. Sad će sigurno uspeti. O, da, kako lepe čaše imam. Sad ih treba napuniti Skittles bombonama, ali prvo ću rasporediti sve bombone po bojama. O, ne mogu da odolim, moram probati. O, da, prelepo. Dakle, gde sam stala? Aha, stavljam bombone u čaše, a zatim dodajem Sprite. Jo, opet ne mogu da otvorim, šta je to? O, tačno. Otvorit ću limenku s pomoć šnale. Hajde! O, ne! Nisam trebala da mučkam limenku. Sad sam sva mokra, ali nema veze. Još mi je ostao sok. Sad ću ga sipati u čaše. Odlično! Sad je vreme da ukrasim to. Koristit ću šlag i bombone njort. O, da! To je prelepo. Ostalo je dodati šećerne duge i
to je to. O, ponosna sam na tebe, Enid. A sad je moj red. Spremit ću za Kate koktel od povrća, paradajz, krastavac, a malo šargarepe i moj tajni sastojak, celer. A sada treba sve umutiti u blenderu. O, kako lepa zelena boja. I miris je divan. I što je najbitnije, sve je prirodno i zdravo. Enid, pomiriši. Super, bako. Jadna Kate. Svoj koktel ću služiti u ovoj čaši. Ostalo ga je spremiti. Ja sigurno neću koristiti Sprite, to je banalno. Imam svoje jedinstveno piće. Sama sam ga napravila. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Možeš skrenuti pažnju, Enid. Hajde, nemoj me izneveriti. O, kako ukusan šlag. Kome golica, prestani. Umreću. Šlag je kod mene, dobro je. Sad ću ukrasiti svoj koktel. Slepi miš, marš odavde. Dobro, sad ću te uhvatiti. Odlično. Ideš pravo u moj koktel. Ubacujem slamku i može se probati. Odlično, Wednesday. A bako, probudi se. Oho, sve izgleda jako ukusno. Želim da probam ovaj. O, joj, kako čudan osjećaj. Šta je sa mnom? Neću više da pijem to. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Sad ću probati. Uj, je li to povrće? A ne sviđa mi se. Bje. Wow, a ovi kokteli izgledaju super. Jedva čekam da ih probam. O, da, obožavam šlag. I koktel je super. Ovo je pobjeda, čestitam. To, pobedila sam. Hvala, hvala. Izvinjavam se, ali čeka nas Kate. Da, gotovo. Hoću pastu. Okej. O, daću sve od sebe. Ja sam već smislila šta ću da spremim. Stavljam crven na tanjir. Šta? Kakav užas. Enid, baci to. Uj. Upropastili ste mi jelo. Jao, sad ću vas naučiti da kuvate. Treba uključiti šporet i sačekati da voda provri. A sada uzimam špagete. Enid, i ti kreni. Naravno. Jao, samo što su ove špagete baš dosadne, ja imam bolju ideju. Napravit ću... Jao, šareno testo. Enid, možeš li da paziš malo? Svi smo u brašnu zbog tebe. Stvar, očisti me. Izvini, Wednesday, nisam namerno, samo mi je brašno upalo u nos. Dakle, treba sipati brašno na dasku, a zatim napraviti rupu u sredini. Unutra ću razbiti par jaje. Super, ostalo je promešati sve. Eto, testo je spremno. Sada treba napraviti kuglice od testa i najzanimljiviji deo, dodajemo različite jestive boje. Da, imat ću lepe šarene špagete. To će biti mnogo lepo. Sad ću razvaljati testo i iseći špagete. O, da, svaka mi čast. Ostalo je to skuvati. Stavljam sve u kipuću vodu. A moje špagete su već spremne. A ja ne vidim ništa. A gdje je kečap? O, evo ga. Bako, prvo treba otvoriti flašu. Izvoli. O, hvala, draga. Pomogla si baki. O, jao. Samo ne to. Bako, uzmi salvetu. O, hvala još jednom. Sada konačno mogu sipati kečap u špagete. To je to. Odlično je spalo, bako. Ne razumem šta je to odlično. Kod mene će biti mnogo bolje. Stvar, treba mi mastilo od sipe. Hvala. Dodat ću malo u moje špagete. I sad su špagete crne. Da, to sam ih htjela. A sad ću dodati malo kečapa. I ukrasiti sve očima. Jesu prave? Volela bih da jesu, ali ne. To su žele oči. Mislim da će se Kate dopasti moja pasta. A dete, šta je kod tebe? O, moja pasta je spremna, konačno. Stavljam na tanjir i to je to. A Kate, prijetno. Wow, jesu to oči? Plašim se.
A zašto su špagete crne? Ne razumem. Dobro, probat ću. Fuj, pa nije nešto. Izvini, Wednesday, ali ispalo je loše. A sad ću probati ovu pastu. O, da, prepoznala sam je. Baka mi stalno sprema takvu. Duša mala. Wow, kako lepa pasta. Probat ću. Sviđa mi se. Spremna sam da pojedem sve. Ova pasta je najbolja. Njam. Još malo i završila sam. Hoću salatu. Super. To je lako. Baka je u pravu. To je prelako. Ja krećem. Treba mi salata. Odcepat ću je ovako. A sad ću uzeti piletinu. A već sam je skuvala. Treba je iseći na male kvadratiće. Tako je. Stavljam na tanjir i dodajem tost hleb. Sama sam ga napravila. O, da, veoma ukusno. A za malo da zaboravim na sir. Obavezno mi treba. A narendat ću malo odozgo. Dovoljno. Moja salata je spremna. Znam. Spremit ću super salatu. Imam baš mnogo povrća, ali moram smisliti nešto zanimljivo. Prvo ću iseći sve. Da, tako je. I obavezno treba sir. Baš je ukusan. A da bi moja salata bila ne samo ukusna, već i lepa, iseći ću povrće i sir u obliku cvetića. Samo pogledajte kako je lepo ispalo. Oduševljena sam. Nabošću sve cvetiće na štapiće, a sada stavljam sve u vazu. To je to. Stvarno misliš da je to lepo? Sad ću ti pokazati šta je lepo. Bože, Wednesday, pazi, molim te. Šta vam je? Znam šta radim. Sad ću iseći papriku. Zatim salatu. Tako je. Salatu ću staviti u papriku. A zatim mi treba krastavac. Njega ću iseći na tanke komade. Savršeno. To će biti jezik. Sad mi trebaju masline. Nabošću ih na čačkalice i staviti u papriku. To će biti oči kao što ste shvatili. Samo pogledajte ovog monstruma. Kate, možeš probati. Wow, je li to vaza sa cvećem ili salata? Treba probati. Povrće, ne sviđa mi se. A ova salata je sa piletinom i sirom. Sad ću probati. Wow, baš ukusno. Sviđa mi se. Stavljam 1.000.000 lajkova. Super. Znala sam da će joj se svidati. Opa, je li to monstrum? Od čega su ovi oči? Fuj, mrzim masline. Fuj, dakle najlepšu salatu je spremila baka. Konačno sam pobedila. To. Bože, šta te tako smrdi? To nisam ja. Možda ispod ovog poklopca nešto? Treba da pogledamo. Mamice, to je smrdljiva riba. Muka mi je od jednog mirisa. Jao, zaboravili smo na kartice koje nam je pripremila mala. Čekajte, prvo ih treba dobro izmešati. Da, tako će biti pošteno. A sada uzmite. Kod mene ništa. Super. Jao, a ja ću morati da ližem ovu neprijatnu ribu. Samo mi nemojte reći da je moram pojesti. Dok nisam prevrnula karticu, mogu popraviti nešto. Gotovo. Šta? Ali ta kartica je već bila. Enid, ne izmišljaj. Moj plan nije uspeo. Prokletstvo. Bako, počnite. Dobro, Wednesday. Jao, miris ove ribe je užasan. Izvinite, devojke, neću to jesti. Baka mora da ide. Bako, to nije fair. Ne boj se, moraš je samo liznuti. Dobro, ko je smislio taj izazov? Uopšte ne želim da diram tu ribu. Jao, kakav užas. Povratit ću. Odvratno.
A žao mi je, baku. Jadna ona. Završila sam. Sklonite ovu ribu od mene. O ne, sad ja. Wednesday, hajde bolje ti. Dobar pokušaj, ali ne. Jedi je. O ne, molim vas, ne terajte me. Ne mogu više da čujem njen plać. Otvori usta, Enid. Ne, mamice. Hajde. Ova gadna riba mi je ustima. Hvala, Wednesday, ali to mi se uopšte ne sviđa. Uj, ukus ove ribe još gori nego miris. Izvinite, sad ću povratiti. Ajoj, mala. Wednesday, podigni. Pa to je lizalica, super. A evo kartica. Uzmite ih brže. Da, ja ću da grizem. Ja ću da ližem. Jao, šteta što ja neću moći da probam lizalicu. Neka počne izazov. To je mnogo ukusno i slatko. Sviđa mi se. Izgleda da je neko zaboravio da lizalica nije samo njena. Wednesday, sad je moj red. Dosta. Dosta? Ostavi meni. Jel me čuješ? Čekaj svoj red. Pusti me. O ne. Jao, šta je to? Zalepila mi se za kosu. Daj da ti pomognem. Ups. Gde je nastala moja perika? Kakav užas. Bako, smiri se. Enid, sad ti. Baš ti hvala, ali ne želim da jedem lizalicu sa bakinom kosom. Izgleda odvratno. A ja mislim da je baš smešno. Dobro, sad ću je probati. A ne brini, draga. Baka je tu. Pitam se šta je tamo? Mamice, je li to buba švaba? Sad će baka prebiti. Stanite, ne ubijajte je. To je naš zadatak. Enid, gde su kartice? Ja ću uzeti ovu. Da ližem buba švabu? Zanimljivo. Jao, kakve su to šale? Kod mene ništa. To. Wednesday, ti si prva. Vrlo rado, bako. Ćao, mala. Baš si slatka. Rado ću polizati ovog mališana. Jao, to je odvratno. Ne slušaj, divna si. Eto, završila sam. Sad ti, bako. Pa dobro, a Wednesday kaže da nisi strašna. Jao, ne mogu da gledam to. Jao, izgleda da niko ne gleda u nas. A vreme da se oprostimo, prijatelju. Šta? Tako si brzo sve pojela, bako? Da, to je bilo neprijatno, ali preživeću. I prožvaće ti to. Eto, vidite. Jao, mamice. Što me tako gledate? Baka je sve pojela. Šta buba švaba radi u vašoj kosi? To liči na prevaru. Da, bako, otkrili smo te. Moraš je pojesti. Dobro, devojke, priznajem da sam htjela da vas prevarim. Ne mogu je pojesti. Možeš, bako? Dobro, poželite mi sreću. Nadam se da ću preživeti. Jadna baka. To je odvratno. Hej, bako, jesi li dobro? Bako, otvaraj. Dobro, sad ću. Wow, dobili smo kolu. Ne zaboravite na kartice. Hvala, Wednesday. Da vidimo. Ja grizem. Kod mene ništa. Baka će da liže. Počnite. Ja ću prva. Baka još nikad nije probala kolu. Da li je slatka ili gorka? Zašto ništa ne izlazi? Ne razumem. Moram saznati u čemu je stvar.
Ova kola se istiska. Kako zanimljivo. Ukus je neobičan, ali baki se sviđa. Ej, bako, dosta, sad je moj red. Nadam se da je tamo ostalo još nešto. Sad ću probati. O, da, to je prelepo. Oduševljena sam. Blago je, Nid. Ostalo je još malo. Ej, zašto neće? Daj da ti baka pomogne. Da vidimo. Vidim kolu na dnu. Jau, u čemu je stvar? Zaglavio mi se jezik u flaši. Enid, pomozi baki. Da, sad ću. Hajde, ja ću da vučem flašu, a Wednesday nek vuče tebe. Joj. Joj, tu sam. Šta ti je s jezikom? Eto, sve je u redu. Jesu svi spremni? Otvaram. Devojke, dobili smo krofnu. Ko hoće da uzme karticu? Ja ližem. A baka ne radi ništa. Da, imala sam najviše sreće. Super. Hej, ja sam prva. Da, obožavam sve roze slatkiše, posebno krofne. Glazura je prelepa. Enid će tako polizati krofnu da mi ništa neće ostati. Mislim da je dosta. Devojke, prestanite. Enid, dovoljno je bilo. Pusti sad Wednesday da proba krofnu. Hajde. Pa dobro, u pravu si. Ne, još malo. Da, izvoli Wednesday. Kako odvratno. Ova krofna je sad svaljigava. Strašno. Jedi. Prijetno, Wednesday. Nema šanse, odustajem. Wednesday, poštuj pravila. Moraš je zagristi. Dobro, neka te. Fuj, sad ću povratiti. To je bilo smiješno. Hej, ti si već otvarala, sad i ja. O ne, to je kaktus. Prokletstvo. Mirno, omladina. Sad će baka svima dati kartice. Kod mene ništa. O ne, ja ću morati da ližem taj kaktus. Jao, samo ne to. Bako, ustajte. Vreme je da grizete kaktus. Hajde. Hvala, draga, ali ti počinješ. Jao, dobro, ali neću da radim to. Ajoj, moj prst. Kako boli. Jadna, predajem se. Ne smeš. Šta? Ideja. Sad ću prevariti njih. Gledajte, tamo je ptica. Gde? Ovo je lažan jezik. O čemu pričaš? Ništa. Dakle, sad ću liznuti taj kaktus. Gledajte. Jao, to sigurno jako boli. Da, bako, baš boli. Zašto se tako derete? Bako, sad ti? To je nerealan zadatak. Ali baka ima odličnu ideju. Vreme je da ošišam taj kaktus i da mu napravim odličnu frizuru. Još malo i... To je to. Svaka mi čast. Šta misliš, Wednesday? Dobro, jel ti se sviđa, Enid? Da, super, bako. Hvala. Jo, samo što sam zaboravila da moram još i pojesti taj kaktus. Ukusni nešto da vam kažem. Neću više da ga jedem. Izvinite.